Isus za novu godinu. Tako da, stvarno vam puno hvala. Imam prvo pitanje za Janjuša. Janjuše, kako su ti rebra? Pa, dobro. Dobro. Bolje. Molim te da kažeš sada, pošto nisi hteo kod drseta mudrosti da kažeš, koji je za drugar zaljubljen u Milana Miloševića? Koji je za druga zaradio kod Milana Miloševića? Ja sam to večer dobio zadatak da otkrijem šta je Milica Dugalić ispričala Mići, da otkrijem šta je ona njemu ispričala. I onda mi je drvo reklo, kako se zove, ko može još otprilike da zna to. I onda sam ja kroz zadrugare ispitao šta je Milica rekla Mići. Onda mi je taj neko rekao da je Marko Miljković gej. Nisam te razumela dobro. Ko je rekao? Milica, Mića, ti ili neko peti? Dobio sam zadatak da otkrijem šta je Milica rekla Mići. Šta je Milica ispričala Mići. Dobio sam taj zadatak. Rekla Milica. Milica je rekla da je Marko Miljković gej. Koju si ti osobu pitao da bi saznao? Koju sam osobu pitao? Da. Mikija. I šta ti je Miki rekao? Pa sam u kutiji kad sam te pitao šta je Milica šapnula... Ja sam ti slušio. U kutiji kad si vidio kad sam te pitao šta je Milica... Pa to prevazišti, ja sam ti pitala ja. Pa to je to. O to priča, ljudi, nikad sam to pitao. Ja sam slušio. Za Marka? Da. Htio sam da mu napišem nešto, rekao, molim ti nešto reći šta se priča po kući i onda je bilo to pitanje, rekao sam mu neću naglas da govorim, neću mu napisati na papir i onda to bilo. Marko, ja sam ti direktno pitala. Ne, to pitao si me u kutiji za nas odmah. Šta je Milica rekla, šta je šapnula Mića, Mića, a znali su za to? A ja nisam čuo to od Miće, Milica, ja sam to čuo drugo. Pa eto, to je... Ne, izvinite, ja što sam imala, samo sam ti rekla. To je Milica, znači šapnula Mići, to je Milica, to rekla Mići. Ja što sam... posumnjala, ja sam iznjela Mići. Ne znam šta si posumnjala, ja sam to šta si rekao. Ne tvrdnju, samo sumnju. Čitala sam direktno i mislim... Ali ne budemo nedorečeni šta sam ti ja rekao, da ja u to gledam. Ne, stani Milice, da budeš šta sam ja rekao. Ne, nemojte mene u tu priču. Čekaj, Milice, ti si rekla, Milice. Janjus, šta sam ja tebi rekao? Ni tebe nisam spomenula, nemoj moliti da me petljate. Da me petljate u te zavrzlave. Ne, a krenula me... Ne bude zabune, jesam... To je krenula Milice, znači, to je Milica rekla... To je Milica rekla, već ja nisam dobila pitanje to kako se zove da... Naravno, tu je bila Dušica kada sam dobila pitanje i ja sam pitala i on je rekao da više voli žensku nego lepa. Dobio zadatak da otkrije šta je Milica ispričala Mići. To je to taj zadatak. Ne bude da to umite šta sam ja rekao za to. Onda je mene drvo tu zvi, mora da završi. Pa samo reći šta sam ja rekao u vezi to. Da, ne da mi se to tako. Mene je iznenadilo ako si to rekao. Onda sljedeća, stani da završim rečenicu, alo, ne mogu da se derem. A vi ste nadovezali, ko je vaš obraz? Čekaj da završim, onda je drvo mene pitalo, da li znaš sa kim je, koji je taj drvo, ja sam rekao, ne znam, nit me zanima, nisam ja ovdje određen da gledam ko će šta da radi. I to je cela priča. Ja smatraš da to vredi 2000 dinara? Šta, da saznam šta je Milica rekla? Pa informacija kod drvce. Kao prvo tebe nisam spomenuo, ajde nemoj da jedeš govna. Tebe niko nije spomenuo, ja ne znam šta ti ustaješ koji kurac. Ako kaže ti, Zorice... Boli me kurac šta kaže, kralju. Zorice, jer mi spomenuo kod drveta. Rečeno je da, rekao si da je jedan za drugar zaljubljen u Milana Miloševića.